Oh, applauso a Brendona! Evo za Ivu. Kemal Malovčić. Tiše. Ajmo, Kemala, tek, tek! Kemal Malovčić, znaš ko je? Pa meni prijeko da je nekakav pisat neki. Pisat, tako je. Prvi, oni meša, skupa sjede i Ivo, meša je Kemo. Ali vjerojatno i pjeva dok piše. Tako je, bravo. Došao sam samo da te vidim. Da, tek, tek, tek. Pjeva dok piše, zvala sam, da. Bravo, bravo, aplauz. Aplauz. A šta se ti u žutova? Pa dođi, prijatelj, moraš. Ajmo, tiho! Adolf Topić! Šta je jebi ga, jara, ne vidio. Nemojte biti bola takva, znamo da znate. Nemojte se da... Postavi drugo. Miće kod ima 13 godina. Dajmo još jedno. Naravno. Dajmo drugo. La. Izvinjavam se. Sergej Bubka. Skakač. Bravo. S motkom u vis. Ukrajinac. Ja ne znam, mislim da je živ. Dobro. Ko je bio Alberto Moravija? Alberto? Moravija. Sad sam pisac, jel? Bravo te. Dobro. Samo malo prije sam vidio super jedno. Za koga ćemo? Asim Ferhatović, Hase. Ja znam. Ja nemam pojma. Jedan je Hase. Pjevač zabrajno pušenje, jel? Nisam znala. Nisi znala. Nisam majke. Šta znaš? Nema vezi. Bravo, idemo dalje. Aplauz! Može! Pjevač zabranjeno pušenje. Dobro, idemo dalje. Idemo, da, malo prije sam vidio. Djevojko, Zvonimir Boban. Nemam pojma. Zvonimir Boban. Nemam pojma. Nisam bila mala, nisam ni rodila 98. kad igrao za Repimu. Zvonimir Boban. Ne zna ni ona koja je Zvonimir Boban. A iz Kroacije. Igrao za Milan. Zvonimir. Ivana. Tiho. Indiana Jones. Lik iz filma. Bravo, dobro. Bravo, film. A drugi ga Harrison Ford. Bravo, vidi se da ste zajedno. Da, da. Aleksandra. Pošto me gledaš. Jawaharlal Nehru. Jawaharlal Nehru. Pa on... Ne izlazi taj lik. Nema to ovdje. Mrtav. Mrtav? Da. Recimo, dobro, a čime se bavio? E pa, on... Šta misliš da bi mogao biti? Književnik. Ne, on je reditelj. Aha, reditelj. Mali nevjesti. Znaš šta je on radio malu nevjesti? Može, aplauz. Nešto je, lijepo je naučiti nešto. Tako je. Ne, on ti je režirao malu, ne napisao malu nevestu, režirao igru malu nevestu. Ima ulica po njemu. On je ono, ko Božo vreća, malo žena, malo muškarac. Moli, normalno. Šta, skin te naočale, bolno da ti oči vidimo, jebo ti imaš lijepe oči, jebo vas naočale po dan u kući. Ajmo. Pa imam ove pijane oči pa da se gagine zadnje. Lou Reed. Budba. Lou Reed. Čuje za Lou Reed. Znaš ovo kad kažu zlu ne treba? Zvani Lou Reed. Pa nek bude da je mrtav, aj. Nemam pojma. Stvarno ne znam. Još mu ti joj govori. Zvani Lou Reed. To je lik što je u Rumuniji imao više lanac mešnica. Jel me trebaš da ne znaš što je Lou Reed? Ajde, broj toga! Jel me te... ja sam... A? Šaj se, bro. Bugarski dizač tegova. Da, Lou Reed. Ko je Lou Reed, Mato? Just a perfect day. Ko? You just gave me...
Matica Lurid. Pevač. Lurid. Just a perfect day, jedna od. It's such a perfect day. A, I'm dobro, glad onaj, to spend. Stepa Stepanović. Uf, ne znam što je bio, ali je mrtav. Znam da ima ova škola, ne znam što je. Ne znam da je ko je šta. Ne. Dobro. Nataša. Francisco Goja. Kacu, odgoja samo Francisco Goja, izumitelj. Kako se zove ono od čega se mrša? Heba fast. Aplauz! Da nije! Aplauz! Da nije gospodje Božen. Pa da si me pitao za nekog pevača, možda bih i znala. Dobro, Visera Veletanlić. Je li on pevač? On! Bože! Objašnjenje! Gdje je Zola i ona odmah? Odmah na ispitivanje! Maca! Maca pita za senku! Da, tri dana! Čopi! Da, ba volite, kurec! Da, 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 da! Dobro! A? Kirk Douglas. Gubac. Jel živ ili mrtav? Ja mislim da je živ, nisam siguran. E, pa zamalo. E, pa jebi ga. Jel dobro, ti su unutra, pa ne znaš. Ajmo. Michael Douglas, da, upravo ste. Dobro, znao sam da je gubac, tako da... Spartak. Ša, ša. John Wayne. Ne, tu... Ko je ono John Wayne? Tiho! Stani... Iz filma neki, nešto, ja ne mogu, izvini, ne znam, ali je reditelj ili neki lik. Znači nešto je, imao veze s nekim filmom. Ima veze s filmom. To, filmska ličnost. John Wayne. Filmska ličnost. Filmska ličnost, da. Bravo. Jel te stiš? Da. Normalno, šta te briga. Nije. Dobro. Ko je to? Ivana. Ajde, ne ti, ne ti, ti. Iva, dobro. Doc Holliday. Doc Holliday, pa... Taj voli da praznik. Doc Holliday, pa ne, ma Amerikanac je sigurno... Da Božića. Pa me, ja mislim da je... Da mogu biti bezobrazan. Pa još jedan. Pa mislim da je, taj sigurno je... Dobar čovjek. Jer živ. Pa dobar čovjek, sigurno. Pa mislim da je živ. Živ. Živ je Doc Holliday. Ne može on ubijeti kao. Šta ima? Koliko vas ima? Ne bre, nije pio bre, ovaj bre, obrijanje bre. Šta, Candy? Kuti ovdje. Obrio sam. A, pa dođi srećo, pa što mi ne kažete? Dobro. Jesi tu? Đorđe Pura. Palenta. Ne znam. Nisi čuo nikad za Đorđe Puru? Ne. A? Niš. Glumac, spokojni, stari, Đorđe Pura, osma ofanziva, dobro, ajmo. Nova Pura, nova Pura. Samo svi zajebavate, ajde. Jelena Pešić, Đorđe Pura. Gdje ćeš, Aleksandra? Gdje je glumio? Gianni Versace, Aleksandra, odgovori, živ ili mrtav? Gianni Versace? Ja. A, živ. Živ je Gianni. I gospod, šta je on? Ne, Gianni, Gianni naš. Pa, on je kreator. U Majaniju živim još. Maco, što je pitao sam je. Pitao sam je, ali što ne znači da neću opet. Ajde. Molim, ajmo. Jelena. Nikoletina Bursać. Živ ili mrtav? To je iz knjige. Tiho! Nikoletina Bursać, je li živ ili mrtav? Mrtav. Mrtav. Kako? Šta je bio Nikoletina? Nešto iz knjige... A kako je onda mrtav ako iz knjige? Luđakinjo. Ja. Ja. Moj odgovor je tekila. Tekila. Može dupla. Ne trebaju čaše. Ja ti kažem, ja ne pio kranu više. O Bože, o Bože. To je... Pedro Almodovar. Šta ti je? Što se ne igraš? Kako? Reci mi ti, pa šapnem, pa što ja pitam. Ne znam. Stefan Uroš Nemanjić.
Su, dobro, vi intelektualci sve. Da, da, kad ne, ovo, kad ovo... Kad vama stigne, ne znam. Jel živ ili mrtav? I čime se tačno bavio? Ne znam jel živ ili mrtav i ne znam čime se bavi, ne znam ko je, nisam čuo. Dobro, važi, ajde. Iz porodice Nemanjića jeste. Ajmo. Iz porodice Nemanjića jeste, povezan jeste nešto. Sid Vicious. Ko ja? Sid Vicious. Nikad čuo. Nikad čuo? Nikad, ne. God Save the Queen. Ne. Sex Pistols. Ne, ne, ne pratim tu. Dobro. Marija. Paolo Coelho. O, pisac. Je li živ ili mrtav? Nije živ. Nije, dobro. Hvala, važi. Idemo dalje. Miona. Kad je umro? Bojan Stupica. U koliko sati? Gdje je sakrana držana? Bojan Stupica, živ ili mrtav? I šta je? Znaš, viš čula za Bojana Stupica? Ne. Viš čula za Bojana? Kako? Ne zna čovjek. Ne. Možda je živ. Nešto je poznato. Dobro. Dobro. Spredate s mrtvim ljudima, sram vas Milice.